Ajde. Nastavi. I onda, znaš, ja sam mislio da je ovo sa Dinom. Aha. Sandra. Ja danas na rođendan, ja kažem kao ono, mislim, Dalila mi je pomogla, ne mogu da kažem. Ja jeste se mi svađamo, se znamo odavno. I ovaj, i ona kaže, ona ti je slobodna. Ja kažem, ti je slobodna, kao da. Ja kažem, ovo je Dino. O kojoj, ja sam s njim okej, okay, on se loži na mene, ali ja se ne ložim na njega. Prema njemu mi je ravna lajna. Pa da, bila si ti, bilo ste još... Bio je ovaj, ovaj, se ne dvaja od mene, ovo mi je senka. Šado, šado. Ne, rekao samo da nisu ne kao Vanja, kao ovaj... Ja kažem, pa ja mogu te onda startujem. Da, ja kažem, ja sam buldožer. A ja kad se zatrčim, brate, nema gasa. I sad tu pričamo, znaš, ja ljubim ruku, ljubim nogu, da, da. Znaš, ona ko pomeri, ja povučam nogu, lego na krevet. Ovo je izgore oko lično. Ovo. Bili ste tamo pored mene, realno, i ti si tu bio. Da. Imaš i tu prolaz. Ne, ti si ona... napao, brate, bez ustručavanja uopšte. Pa što, oni te voli. Brate, ti si taj, brate. Pa šta, ja ću se obrati. Napadački lifestyle. Atak lifestyle. Atak lifestyle, da, da, da. Ali nisam bio bezobrazan i seljak, nego ono, seljak bi mi ruku, pa obraz, pa vra, da, da, da. To, znači, ono kulturic. Mislim da imaš prođu, iskreno. Da, i ona kaže, kao imam uslove. Kao, mislim, imam uslove. Ja kažem, koji su te uslove? Kao da prestaneš da piješ, da kreneš da treniraš, da osvojiš cigare. E, baš malo ima uvjeta onako. Reci, ja rekao, aj si jaši ti. Baš uopće nema puno uvjeta. Jel'a? I s njom si se posvađao. Da ne bude da je štikla, nego bolje da budete neprijatelji, realno. Pa reci. Pa šta ti sad posvađati, jel? Nismo, okej smo. Ja sam rekao, aj kreneš da treniram, nije mi to problem. To je stara to filozofija. Tako je, prilagođava se na uslove. Pa hoću. Pa treba, i treba. Slušaj, ba, sačekaj, bre, Tuzla. Hoću da... I ostavit ću pići, mogu da ne pijem, nije mi problem, ovo sam, baš se ovdje sam se oporavio. Za koji sat, jel? Ajde se kladimo. Izgubit ću sve. Ali cigarete ne. Ona kao možda se manjiš. Pa i ona puši, jel pa? Ne. Ne. Ona kao ne mogu svim kad neko puši. Ja kam, brate, nekom smrdi iz usta, kao kanalizacija ako ne puši, ako je pedantan i to, brate, možda pegla pljuge i to. Ja ovako da se manjim, ali to ne možemo. Dobro, ona kao pomeri nogu, ja čapim za nogu, povučem, brate. Fu, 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 fu. Šta fu, fu? Pa je dobio noge. Jel da? Pa tu ovdje, ono. Sad na krevetu? Da, da. Sad, jel? Da. Sad? Jok, juče! Sada. Moraš početi trenirati. Mi seri ti imaš piva? Noć. Daj malo, ljubite, brate. Rekao viš koji ste. Ne. Ti, luks. Kaže, predlaži da pijem, a drži pivo. Da, a kažeš da pušim, drži cigar. Ne, mogu da smanjim, da ostavim. Kad se luk smanjim će cigare, drži cigaru, predstavljaju da pijem, drži piju. Sobost. A koji Dino nije ja, bro, samo se napozor, mogu sad ići vam steroidima, ja kad sam se šibao, on ješ bio u mudinu. Šta pričaju, brate? Da im pokažem low kick, rekao sam, okej, okay, idemo i sparim, da im pokažem ovi šta ta lasaju po steroidima i onaj proteini. Brat, kad se peglo za lovu, brate, oni nisu ni bili ni u mudima. A bacio si peglo jutro, si sutra ćeš. A boli me kurac. Pijem ja proteine, brate. Šta fali tome? I ja. Nije samo tome. Ja, da. Nego ono, spavim, ja.